večer. Ajde, čujemo i tebe, Martina. Potpisali su papire za razvod? Pa, iskreno ne znam, smatram da je tako i trebalo biti, da su trebali taj papir još davno potpisati, što je sve krenulo dešavati, kad je ona osjetila da prosto više ne osjeća ništa prema Dejanu. Iskreno ne znam, ona mi se deluje izbunjeno i čak i na klipu kad sam gledala, delovalo mi je kao da je s neke strane pao kamen sa srca, dok s druge strane mi je delovalo kao da je srećna. Mislim, ne da je srećna, nego kao da, ne znam, bila u trenutku zbunjena. A može samo trenutak zbunjena? Delovala ti je zbunjena na trenutak? Da, delovalo mi je trenutak zbunjena kao da nije bila 100% sigurna da želi da potpišete papir ili ne. I u trenutku kad je on bacio, bila je i probudio se u njoj, smatram i revolt. Probudio se u njoj i revolt i sve, tako da iskreno ne znam. Smatram da je ovo tako trebalo biti još na početku kad je uopšte i počela da gaji simpatije prema caru. I tako da iskreno ne znam, tu je neki moj komentar za celokupnu tu situaciju. Nema tu neke prevelike filozofije. A Dejan? Kako ti Dejan izgledao? Pa Dejan je i dalje iskreno u rastu. I kako ti večeras izgledao dok je pričao ovako? Sve vreme je bio na ivici da zaplače. To vi ne možete da vidite možda. I ne, iskreno, možete ja smatram... po boji glasa da ocenite, ali ja sam sedeo tu tih do njega, sve vreme mu se tresla vilica. Ne, to je očigledno da sam to videla još na početku. Kontrolisao je sam sebe. Da, očigledno, da, to sam rekla i njemu, da sam rekla bukvalno svima. On je jednostavna osoba koja u nekim trenucima i tekako voli da ima samo kontrolu nad samim sobom, koja osoba koja jednostavno kad mu je teško i kad mu je najteže i kad ne zna šta mu se u životu dešava, on je bukvalno u fazonu, ja ću to da prekrijem, ja ću to da držim u sebi i to je to. Tako da iskreno smatram da celokupno od početka pa do sada što se sve dešavalo, nekako mislim da on se bori sa samim sobom više nego sa Dalilom. Tako da iskreno mislim da mu je tekako teško i da će eto možda taj neki period da prebrodi. Tako da mislim da je ovo sad jednostavno. On je sad došao u stvari, bio je nekako na, bukvalno na nekom samom, da kažemo, vrhu gde je on bio bukvalno ono u psihičkom rastrojstvu gde nije znao šta će sa sobom, gde je ovde sve oko sebe lupo i slično. Sad je došao negde u nekoj fazi gde je više ono faza ponosa, sad ću da držim do sebe, sad ću ovo, sad ću ono. Tako da iskreno mislim da će to, da ga toliko polako pušta i da će možda već kroz mesec, dva možda i da se nađe neka devojka ovde koja će mu se svideti. Vidno da je već počeo da igra i sa Marijanom, da mu se Marijana i tekako sviđa. Ma dobro, pusti to. Sa Nevenom, s Marijanom. Da, da, i mislim, ne, iskreno mislim da i treba. Dobro, stanite da završim! I u svakom slučaju mislim da i šta god i s kim god ovde da bude, šta god uradi, uopšte nema neku težinu. Smatram da treba da se opusti, treba da ovde nađe nekog ili eventualno ko mu je bolji, neka bude sam i neka izađe napolje, prosto da bude ponosan na samog sebe. U fazonu je, ja sam izdržao ovo sve, sve sam prebrodio sam i to je to, pošto smatram da ću... Hvala ti, Martina. Ajde, čujemo i Sandru Čaprić. Sandra, dobroveče i tebi. Da li će ovo što si videla, potpisivanje razvoda Dalile i Dejana, poboljšati vezu cara i Dalile? Ne verujem da će im poboljšati. Samo skloni, molim te, sa mikrofona. Moje lično mišljenje je da ne verujem da će im ništa poboljšati. Što? I kako ti delovalo ovo sve što si videla? Pa iskreno i ne bavim se u zadnjih dana oko njih. Dejana podržavam u svakoj situaciji, a oni me lično ne interesuju, iskreno. Iskreno ti kažem. Ti si govorila Dalili sve vremeno da bi volila da imaš takvog muža kao što je Dejan. Sada si ponovo nekako bliže jer si se bila udaljila nakon toga što ona posumnjala u vas dvoje. Ja sam zato što nisam bila ni na trenutka kriva. Pa dobro, bliži smo. Ja ga stvarno smatram kao ovde prijatelja i neko komu misli zaista dobro. I mislim da će ga čekaju ga sjajne stvari i mislim da je nekako procvetao posle ovog razvoda, kao što i ostali svi misle. Je li ti sad bolji od onog koga si videla pored Dalile i tada si ga hvalila ili loši? Kako? Sad je još bolji. Još bolji? Da. Je li misliš da će biti dobar prema drugoj ženi isto tako, po tvojom mišljenju? Mislim da će biti još bolji, ali bit će više svoj, jer onda je nekako živeo po šablonu Dalilinom. Čekajte, ljudi! Imam utisak da je živeo po njenom šablonu. Po njenom šablonu? Tako je. Da je ne uvredi nijednog trenutka, jer ona nekako... Ona je neko ko voli da vlada situacijom, da naređuje, da bude glavna u svemu, da... Da jednostavno diriguje ljudima. Misliš da on slučajno pomenuo nekoliko navrata reč robija? Iako je on pokušao sad da kaže da to nije mislio bukvalno da je on tamo bio zarobljen u šepku, nego robija nije slučajno rečeno, mislim. Jako
teška reč za nešto što je toliko bilo, kako kažu, idealno. Kako sad odjednom da se nađe ta reč u glavi robije opšte? A svi mi ćemo da izgovorimo nešto što ne mislimo. Sad očekujemo i kazamat sledeće. Dobro, rekao je da se odrekao nekih ljudi. Jeste, pa dobro, on je zato i naveo. Kao robija da se odstrani od svih ljudi. Ali to je njegov izbor bio. Naravno. To sam i rekao da sam sam sebi stavio tu robiju u glavu gdje sam zaboravio svoj život koji sam živeo pre nego sam se fokusirao samo na taj odnos. Koji mi je na kraju ispao nepotreban. Kako nije 21 godinu mogu da bira? E, to je drugo. Razumiješ, to hoću reći. Znači, ti si prije bilo čega sam sebi rekao neću to, razumiješ? I onda si među vremenu ušao. Čekaj, Irma, daću ti reč. Sandra, da čujemo tebe do kraja. Tiše, ljudi! On je izabrao to samo zbog ljubavi. I zato što je ceo njoj život posvetio, iako je se odrekao i porodice i svega. I nekako sami mi biramo, kao što ja sam danas izabrala, budem ljuta sama na sebe i da mi bude loše. I loše mi je i tako on izabrao u svom životu. I eto. Dobro, proći će ta faza. Hvala ti, Sandra. Verovatno. Da čujemo Saleta glumca. Sale, dobroveče. Hajde da čujemo vaš komentar i slušao sam i tvoj razgovor sa Filipom Carem. I sve komplet šta misliš sada na osnovu ovog što si video i opšte tog rešenja njihovog kolapsa bračnog da potpišu ovo upravo danas. Ja sam bio u tih situacijama dva puta. Milene, sam bio malo ozbiljniji, stariji od Dejana. Ti je dobio 50.000 eura za razvod. Pa dobro, nije to pitanje, to bilo to. Imao sam i prvi brak sa Šveđankom. To i nešto gotovo, gotovo je. Ali ja sam mislio da je Dem do zadnjeg momenta mislio da to neće da se desi. To je lično moje mišljenje, da je on dalje nju voli. Što god kaže Deki, ja ga gledam, tamo pričamo stalno svaki dan. Ja mislim da Deki nju i dalje voli, ali sinoć sam sa Carem pričao ovde. Delila koja je delila u Nevrasulu, nekom tu, ne znam, deveka je totalno ono rasulu. Da, Sale, ali da li se ti sećaš te čudnovate priče o Loznici? I ono što gledali ste vi videoklip ovde i milioni su ga gledali, da on je tu jasno pokazao da je on baš voleo taj život, to što su oni imali, to neku kao, ne znam ja, tu bračnu enklavu, gde su oni, kako da objasnim to? Ne, nešta, on je strašno mlad ušao. I želeo je da to zadrži. Da, ali on je mlad ušao u brak, Milene, ja sam ušao sa 27 godina u brak, on je ušao sa 27. Čekaj, ne čuje se ništa glumac ovde. Ljudi! On je ušao veoma mlad u brak sa 20-21, a za njegove godine je veoma zreo dečko. Ja po mojom mišljenju bih dao mu samo jedan savjet. Koji? Pa ono što sam ja preživljavao. Preseci, brate, preseci taj hleb, ne traži da uvijek u realitiju, izađi napolje sa parama i naći ćeš sreću napolje. To je čisto moj prijateljski savjet. Ja tebe sam stari 30 godina. To je moj lični savjet. Nemoj ništa da započinješ ovdje reality s nekom devojkom. Druži se, zebaj se, proživi ovih 8 meseci još ovdje, pokupi te pare i nađi svoj put. Šta će Dalili i Caru doneti ovaj razvod? To je... Ja Filipa sam upoznao ovdje. Dalilu, ne znam što li da mislim. Dalila je... Još uvijek pokušao da je... da ono provalim šta i kako. Filip ide srcem. Filip je dečko, ono mangup. Vidjet ćemo šta je. On je alfa mužak, on je alfa mužak. Taj sudar, to ne znam kako će to da se odigra, ali mora se preseče ko je tu glavni. To će biti, ne znam. Ja ne znam, ja čisto moje mišljenje što sam rekao i ono večer kad sam imao zdravljeno svađu, da to neće potrebati i da će do kraja godine... Ovo će biti borba, Milane. To ja znam, ja pazi, Care, to neću više... Evo, ti nas sad, ja evo imam osjećaj kao da nam ti, Milane, radiš test, što je ispravno. Ona je došla do mene, oprosti, izvini, do kreveta, poslušat ćete, jeste. Mi pričamo i smike. Dobro, ali izda se ovdje da prokomentariše. Razumeš, a nije. Ona je sjela ovdje, Dejan je počeo pričati, ona... A, pičko. Pa dobro. Ova je počela pričati, pritom ljudi... Pa i Dejane, čuti njoj. Sve, jeste, ali sve ljude koje si sad podigo, i Sanju, i ovu Čapričku, i Martinu, i glumca... Niko vas nije vređao. Niko ništa ružno nije rekao i pritom ljudi su argumentirano i činjenicama su se služili. Ali ona ne, ona već, aha, vidi kao od meni sudar, oni će, o meni ja nemam. Zato što ona ko svi jedini krivac. I ti bi se ovdje skakao kopen da si jedini krivac.
Znači, on je ni krivac ovdje, ti se ovdje kao... Druže, ali ako skačeš još se više kriv, daješ povod, da! Ja nju razumijem, kapiraš, pogriješ, ne može podnijeti to. Navlačiš gnjev. Kapiraš. Sad moraš izabrat. Samo malo, ljudi, da li ste vi svesni da je ovo tema gde je ona glavna? Znači, ona mora da komentariše, ljudi moji. Jeste vi svjesni da ona ne može to izdržati da se svađa s ovim ljudima ovdje? Ne mora se svađati, polako, Natić. Ona je izdržala... Mnogo meseci. Ti odluči ili ćeš se svađati s njima i komentirati njih i palice na svaku riječ ili ćeš biti sa mnom. Pa ukoliko komentarišu nju, ona mora da da komentar. Kako razumeš? Da, ali kad iznesu svi, evo sad svako koga digneš, ti ćeš vjerojatno dignut nju, jer se priča o njoj. I ona kaže, pa okej, okay, imaju svoje mišljenje, tu su u nekim stvarima upravo, neke stvari su pogriješile, pustimo da vrijeme pokaže. Što si ti rekao za teme koje nisu njena tema, da ne treba da se meša u teme koje nisu njena tema, ali kad se o njoj radi... Naravno, treba da skoči prećuti. Nešto, ja ne treba da skoči kopare na sad... Makar u bradu bi rekao. To ja, kad je, dobro, kad stare, isti teme, si ti takav, pravi. Pa šta pričaš onda? Je pitanje za cara. Pitaj. Jer ti to stvarno želiš ovo? U dubini duše, reci mi istinsko. Želim, ali na drugačiji način. Čekaj, reci mi. Jer znaš ti šta... Da, želim, pa ne radim znači, ništa šta ne želiš. Želim. Da želiš da je vodiš u sakrenicu, sve to je. Je to to, čekaj. Glumac pa ne piše nigde da neko mora da se oženi. Daj, molim te. Dobro, znam ja to. Ti sad otišaš. Ja želim za početak oni mir. Oni koji su tako razmišljali, evo kako su prošli. Evo, i ovo što kažete, i ovo, Milane, i ovo što kažete, vi sad da u pravu ste, pogotovo kad se priča o njoj, treba ne... Ali nije moment sada, nakon onoga jutra, nakon ova ljudi dana... danas tek potpisali papire. Pa čekajte dva dana, iznosite barem dva dana mi, pa čekaj malo da se neke stvari, imamo svoje probleme, nije problem Sanja Grujić, šta će reći, ili glumac, ili neko. Popusti jedan dan iz vodu. Dobre, jebala si mamu danas popodne ovdje sa mnom, s Dejanom. Pusti sad dva dana, nek pričaju šta hoće, nek trljaju govnima. Pa malo kad se smire strasti, kad se sve opusti, pa daj reakciju. Pusti malo, popusti jebote reality. Good luck, baby. Popusti malo. Koga boli kurac, šta ja će oni reći? Ja se ovdje, nema ništa više da kažem. Gdje je Dalila sad? Vidjet ćemo šta će da bude. Upuši on. Dobro, tamo je, neka zapali. Dejane, hoćeš ti da prokomentarišiš nešto što su ovi ljudi rekli za... I za tebe, Sanja, Martina, Čaprička. Milane, ja ne mogu stvarno. Okej. Ja ne mogu da budem sa Filipom, to je to. Koliko god on je meni sad ponovo opsovao majku, ponovo te neke... Nisam rekao jebem ti, nego jebem u mamu. Ne, rekao si... Rekao sam jebem u mamu, rekao si ja jebem ne vjerujem ti mamu, i onda si opet rekao mamu ti jebem, to je to, ne mogu. Ne mogu da idem protiv sebe. Ne, ja ne mogu ovo izdržati. Ja ne mogu da dijete od 17 godina govori činjenica da ona... Ja da pustim ovo da priča. Ne mogu da budem s tobom više. Ja da, to. Ne, ja ne mogu napadat ljude ako su ljudi u pravu. Ne mogu, idem protiv sebe. To ako to, ljudi ne iznose mogu činjenice. Ali ne možeš ne ti ući u njen moza. Milane, idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Ne mogu. Koliko god se trudim, ne mogu. Ajde kad se vratim, rećeš to. Ne možeš. Ne mogu da mi psuje neko majko.